I samo da pitaš, dobro, da pitaš jednu stvar, to sam uvek želeo. I Baki Be Free, i Sani, i Gagi, samo da mi razjasniš te odnose, to vaše stablo. Dobro. Mislim, bez zazenja, zato što mnogo ljudi... I Gagi je rođena braća. Samo ja i Gagi smo rođena braća. Dobro. Be Free je moj... ja sam Ustric. Dobro. On je sin od njegovog najstarijeg brata. Najstarijeg brata. Dobro, a Trike Fik Sani? On nije ništa. Drugari su iz komšiluka, odrasli su zajedno. Kada sam pravio grupu Džogani, on je dečko koji je žive tu u našem naselju, pa sam pozvao Gagija, Bakija i Trike Fik Sani je bio tu komšija. Pa sam njih troje naučio da igraju, da koreografiju, da uče, da rade i tako da sam tako krenuo grupu Džogani. Ok, hvala, aplauz, konačno, znači, zato što stalo se tu vrtalo mnogo stvari.